Ako želite da aktivirate Windows na najlakši način, potreban vam je ključ koji možete kupiti na CD Key Offer. U ponudi imaju OEM ključeve za Windows 10, Windows 11, kao i Office 2019, između ostalog. Pri kupovini unesite kod ST25 i imat ćete 25% popusta. Kada dobijete ključ za Windows, u startu kucate Activation i na Change Key unesete ključ koji ste dobili. Linkove imate u opisu. Ćao svima, danas ćemo malo da pričamo o Apple-u i o jednom njihovom, po meni, izuzetno nelogičnom potezu. Znači, nešto što ja nikako ne mogu da skapiram zašto rade, zato što po meni jedina poenta toga je da osakate njihov jedan drugi proizvod. E sad, ja znam da će ovaj video da deluje kao da ja nešto sada hejtujem Apple, ali ovo je zapravo iz pozicije ljubavi, zato što ja volim Apple proizvode. Znate da ja često hejtujem i to je već malo postalo mim, ali ono, uvek sam bio realan i ja sam uvek rekao da su to dobri proizvode. Imao sam i dva MacBooka, imao sam i dva iPhone-a ili tri, čak nije ni bitno. U svakom slučaju, ja sam svestan da su to dobri proizvodi i ja volim da ih koristim. I upravo zbog toga mi ne ide u glavu zašto rade to što rade. Pa, hajde da pogledamo o čemu se radi. Znači, ako odemo ovde na iPad i kliknemo, upravo mi ide pauk preko monitora. Rešen pauk. Dakle, ako dođemo ovde na iPad i pogledamo šta oni ovde imaju u ponudi, dakle, imaju, ajde ove aksesuare, to ćemo da ignorišemo, imaju iPad mini koji, ne znam, ja lično ne vidim neku poentu, ono, kupi veliki telefon, ali ono, ajde, ko voli, nek izvoli. Imamo iPad i ovo je po meni skroz ok uređaj i ovo treba da postoji, je li ko voli tablet ili ko želi da crta, znači, bombona. Ali onda dolazimo do ova dva uređaja, iPad Air i iPad Pro, koji meni nikako ne idu u glavu. Po meni jedino što ova dva uređaja postižu je to da MacBook nema touchscreen. Bukvalno. Znači ja apsolutno ne vidim ni jednu drugu poentu ovoga. Zašto? Ako uđemo u iPad Air i scrollnemo malo dole, vidimo da ima M2 čip. Šta će M2 čip u iPadu? Znači, oni su stavili laptop i desktop čip u tablet. Koja je poenta, brate? I, ajde, nebitno, da se vratimo nazad, da uđemo u iPad Pro, ovaj uređaj mi tek ne ide u glavu. Ja bukvalno ne mogu da zamislim osobu kojoj će ovaj uređaj biti potreban. Znači, neko će kaže, pa, oni koji vole da crtaju. Mislim, ti za crtanje, realno, i ovaj običan iPad će ti biti dovoljan, realno. Neko će kaže, a, profesionalci, ne. Profesionalci apsolutno ne vole da koriste tablet. Znači, bukvalno svaki, apsolutno svaki profesionalac će pre da uzme laptop. I to je, u suštini, i glavni problem ovog iPad Pro-a i zašto meni ne ide u glavu. Zato što ovo je, u suštini, tablet koji se pretvara da je računar. I onda ono, jednostavno, si u fazonu kupi računar. Jedino, jeli da kažemo, ono, kao poenta, eto, zato što ima touchscreen i možda nekome touchscreen odgovara, ali opet ti ne možeš da radiš ovde stvari koje možeš na laptopu, tako da, zbog toga sam rekao ono na početku, da je po meni jedina svrha ovoga da sprečava MacBook da dobije touchscreen. Znači, zamislite MacBook sa touchscreenom. Ovo, pa ovo ne bi postojalo u životu. Znači, ovo niko, znači čak i tih par budala koje daju pare za ovo, znači čak bi i oni nestali zato što jednostavno kupili bi MacBook sa touchscreenom. Također, neko će kaže, a pa zato što je lagan i prenosan, i zaista ovaj iPod Pro je, ja mislim, najtanji Apple uređaj ikada. Znači, ja mislim da je čak i manji od onog iPod Nano, što je ono zaista dobar uspeh, ne možemo da lažemo, ali svakako je ovo veliko uređaj, svakako ti treba, jeli, ranac, a ti kada već stavljaš ovo u ranac, ono, da li ćeš primetiti u rancu to što je ovaj toliko tanji, ali ono što je najgore od svega, ako odemo na Order Now i hoćemo sada da ga, jeli, ispekujemo, da uzmemo, pogotovo ako uzmemo onako kako je Apple zamislio, jeli, znači oni su zamislili ovo u suštini da bude zamena za računar, što znači da, ajde, evo, da uzmemo 13 inča, mislim, tablet od 13 inča. Brate, ali dobro, onda, ajde, ovo je nebitno, space, evo uzet ćemo terabyte, zapravo već mi je ostalo sve ovo, ali dobro, evo idemo na ovaj nano texture glass, znači idemo ono na max, jedino što nismo uzeli 2 terabyte, ali ajde malo da uštedimo pare, sve nećemo uštedimo pare, idemo da izmaksiramo, jeli da uzmemo ono kako su oni zamislili, Wi-Fi plus celular, nećemo da dodajemo engraving, zato što ne dodaje pare, pa nema poente,
Dodali smo ovaj Apple Pencil Pro, $130 za olovku, brate. Dodajemo i ovaj, kako se zove, da sam kažem oklop, case, jeli, koji ima tastaturu i sve, zapravo nije, dobra, ajde, u stvari može se kaže da je case, mada ipak mu je glavna svrha da bude tastatura i trackpad, ali dobro, dodajemo i to crno, ne treba nam ovo, zato što imamo, nemamo trade-in, i hoćemo ga kupimo, i mi za to moramo da platimo $3,246. Zašto? Čisto da vam pokažem koliko je ovo suludo, idemo na Mac i uzet ćemo MacBook Pro i ajde da ispekujemo, znači do 3250. Znači ja, uzimamo 16 inča, uzimamo M3 Pro, uzet ćemo, čekaj, koja je sad od razlika? Aha, u memory, ajde, evo idemo na ovaj zato što imamo budžeta, ne moramo da dodajemo ovo. Ne moramo, ne znam zašto, aha, da bi dodali, vjerojatno moramo da uzimamo ove Max čipove ili Ultra čak, ludilo. Ali ono, realno 36 GB je sasvim dovoljno, dodat ćemo 1 TB i koliko biš ovdje imamo, 3, znači imamo još nekih $150, da li ćemo nešto da dodajemo? Ni ne možemo u suštini mnogo toga da dodajemo, znači, mi za manje para, možemo da kupimo MacBook Pro 16 sa M3 Pro procesorom, sa 36 GB memorije i 1 TB SSD-a. Znači, evo, čak i ajde da dodamo 2 TB bude, znači, to je, koliko je, 150, je li tako, koliko je, da. Znači, $150 više dobijamo i 2 TB. I sad, neka mi neko kaže da ovo ima više smisla nego ovo. Znači, jedino što ti nemaš ovde, što imaš ovde je touchscreen, što jeli, nemaš ga bukvalno zato što ovo postoji, zato što kada bi ovo imalo touchscreen, ovo ne bi postojalo. A pored toga, ti imaš uređaj koji će biti daleko sposobniji i sa kojim ćeš moći da uradiš mnogo toga više. I zbog toga meni apsolutno ne ide u glavu koja je poenta ovoga i ko kupuje ovo. Sad neko će kaže, a dobro, ali ti si ovo namjerno napucao da bude skupo. Mislim, evo, mi čak i kada uzmemo da izbacimo tipa, ajde da napravimo nešto bolje. Kao prvo, ovo da ne ubacujemo ovaj Magic Keyboard for iPad Pro, mislim, nekako mi je ovo bukvalno sastavni deo. Ono kao, ako ovo ne uzimaš, onda tek nema smisla. Onda bukvalno uzmi običan iPad. Apple Pencil, opet, mislim, evo, nećemo da stavimo, ali opet mi nekako onda ono, kao poenta, uzmi MacBook i evo, ajde da uzmemo samo Wi-Fi i standardno staklo i evo, nećemo 2 TB nego 512 GB i ajde, evo, neka bude i 11 inča, evo, neka bude i 11 inča i opet ti opet moraš da platiš $1,200. A mi, ako dođemo na MacBook Air i odemo tipa na ovaj 13 inča i evo, odemo ovde, znači koliko je ovaj 1,100, znači evo, za istu cenu možeš da uzmeš 13 inča MacBook Air. I onda se opet postavlja pitanje, da li bi pre uzeo ovo ili ovo? Mislim ono. Tako da, ja apsolutno ne vidim poentu postojanja ova dva uređaja i jedino što rade je da sprečavaju MacBook da dobije touchscreen napokon posle ne znam nijakoliko godina, koliko ljudi već traže. Vi pišite u komentarima da li biste vi ikada uzeli jedan od ova dva uređaja, pogotovo onaj totalno napucani iPad za $3,600. Tako da eto, zaista apsolutno ne vidim svrhu postojanja ova dva uređaja i to je to.